Najviše pitanja nam je stiglo o vašem emotivnom životu, da budem iskrena. O kome neću pričati. Znam, ali ja moram da vas pitam jer to naši gledaoci žele da znaju. A ono što najviše žele Vanja, da znaju... Vanja, ja smo dobro, živi smo i zdravi. To, upravo to. Da li, da kažem, poslednjih meseci se spekuliše da više niste u vezi sa poznatim doktorom Vanjom Miloševićem? Šta je istina? Šta se tu desilo? Ništa se nije desilo. Kako je bilo na početku, tako i sada uživamo i dobro nam. Tako. E, ja vam želim i dalje da uživate. Hvala. Vanja je jedan gospodin, hvala, dobar čovek, ja ga mnogo volim, cenim i poštojem i ovom prilikom ga pozdravljam. I eto, treba da uživate. Njegovo ime. E, tako je, i treba da uživate i da se volite, a mi idemo dalje.